Bicho, ¿por qué huevo todo? No soy un bollo. Не знал. Povidiš se. Vidiš je ovo. Samo malo kresi da imam ne nogare. Imam ja nogare. To je šta ćemo? Jesu. Poželjela njiva neorana, ugi brazdu rudonju jablana, sjeme žita prve kukuruze, žuljata iz nojave buze. Pomalo. Sjeme žita prve kukuruze, žuljata iz nojave buze, poželjela kopačica ciku, prvi redak i oštru motiku. Poželjela kopačica ciku, prvi redak i oštru motiku. Poželjelo se to svoju, da sam tjesno dočekuju. Jo, zajeba. Malo su znoji, a? Čekaj, čekaj. Poželjela vodenica stara, da joj voda u kolo udara, da joj kamerko nekada kruji, mi nas sluša, pjevaju slavu. Ja šta je? Možeš misliti. Aj, dva je skrila sam još. Topla je, ali? Nije topla, ovo su neki polje, ali bolje. Aj, natoči da se napijemo. Sam to da usta. Mora da ga spojine vidimo. Znači neko je kvota nula, neko je. A naš si s ovom. Ako se želim da prestane da piješ. Nego kapu. Ovo je biti. Bez toka. Svi mu razim. Jednu čašu. A, je dobro. Je li hladna? Ko na viško u istinu. Ne treba je frižider. Je ovdje dobro piva donijeti ovo. Zavadnje ovdje i ovdje. Hladne, prirodne.
točka, točka. Stisni pa snimaj. Uhvali, nešto. Zalazi zadnje. Prestoka. Ne treba ga privinjeti ništa. Udara u mozak. Tako da privinjeti, tako da tiško je mozak. Nisam odavno pio ljepše vode za ladnije ovako. Ljepša nek iz frižera sto puta. Snimi izvor Bože gore. Daćeš mi još malo, da sam pio. Šta vi imate za... Jutel, ja. Jutel? Nemamo ništa. Voda hladna. Je voda bolja od sarajevske pive? 10 puta. I od Karlovačke je bolja. A sad šta bi se složio, gemišti... Jer da je sad te bevande, vina da su ponije, pa te bevande napravim. Ja sam vam liko da ponesta, vi niste. Daj meni teka što kažu lončani. Da se napičuješ dobro. Ajmo, čije je dobro. Ajmo, toči ili toči? Tu, tamo pa ćemo dobro spisa. Čekaj malo da vidim kako toči. Toči dobro. Dragi moji kosti Kinezi, tu smo ti nekada ovdje bio tor, tu si se gleda. Trava se torla, pogledaj te žalosti sada ove vrde. Pogledaj, pa čovjek bi mogao plakat tu. A Jozo, gdje si to da posliš naša? Razlova. Nema, zaraslo skroz. Nađi ruku vam, uđi unutra. Kad gori ima malo proplanka, ti iđi gori u snimu. Ima. Poplanku iznad livade moje. Aaaa! Uvaće mi draga, ja i ti ovo su moje. Da neće krmovat na letu.